Stariji od 65 godina uglavnom su učesnici u saobraćaju kao pešaci ili biciklisti, ali i u ovoj starosnoj kategoriji ima i vozača motornih vozila. U poslednjih 5 godina na teritoriji Pirota u saobraćaju je stradalo 8 osoba starijih od 65 godina. Glavni uzročnici u ovim saobraćajnim nezgodama gde su stradali pešaci stari od 65 godina jesu u većini slučajeva na strani vozača. Međutim, ako zanemarimo, odnosno stavimo na stranu ponašanje vozača motornih vozila, treba reći da na strani pešaka, naročito pešaka starijih od 65 godina, ima dosta propusta u saobraćaju. Ono što je uočeno u toku istraživanja koje smo vršili prošle godine jeste veliki procenat prelazaka van obeleženog pešačkog prelaza od strane osoba starijih od 65 godina. To su prelasci na crveno svetlo na semaforu, a prilikom upravljanja biciklom to je nekorišćenje svetala na prednjoj i zadnjoj strani, kao i nagla kretanja u saobraćaju koja mogu da dovedu do opasnih situacija i saobraćajnih nezgoda. Upravo iz tog razloga mi smo hteli da u toku ove radionice ovoj starosnoj kategoriji ukažemo na propuste koje oni čine u saobraćaju kako bi se izbjegle opasne situacije i na kraju krajeva saobraćajne nezgode sa povređenim i poginulim licima. Iz Udruženja penzionera grada Pirota, u kome je oko 4000 članova, kažu da im znače ovakve radionice. Tako da će pomoći mnogim ljudima, starim osobama, da znaju o čemu treba da vode računa i kako da se ponašaju u gradskom saobraćaju. Radionica je deo kampanje Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije Ne pretrčavaj život, pređi na pešački, čiji su deo i lokalna samouprava i policijska uprava Pirot.